gledate, o Bogo čoveku, da li se sećate? Nek sine u vama ovo čudo sveto, nek zaplaće svako od bola prokletog, jer su razapeli tvorca svih nebesa, našeg dobrotvora, našeg spasitelja. Stubovi zemaljski svi se zatresoše, čvrste stene isto sve se raspadoše, samo tvrda srca i glupavi ljudi ne kukaju tužno na Hristovoj smrti. Mesto da se mole molitvama Bogu, oni psuju, laju, tako propadaju. Drugi u bircu se dobro cenkaju, spominjući stalno večnu slavu Božju. Dobar dućan prave dobro se napiju, dok ne kupe posle ugojenu svinju. Ni vi, bogati, na Hrista ne mislite, na siromašnoj se krvi bogati ste, bludničkim životom ste svi već zaraženi, nema za vas spasa na nebu i zemlji. I vi, bludne ženske, što pod krovom braka živite od tuđi sramni zagrljaja, mesto da jecate zbog pogibja Hrista, čija sveta slava sa ikona blista. Da svi ovi grešni pri pameti dođu, naslikat ćemo vam Hristovu Golgotu. Ja vas samo molim da lepo ćutite, da možete delo jasno da shvatite. Pomoći od Boga svetog nije imao. Harače je teške Rimljanima davo i na drugi pakleni način je strado. Moliše se oni starom Bogu sunca, da im dade milosti pravednog suca, da im pošlje sveca pravog spasitelja, da prosveti narod, da ostane vera. Proću glas svog roda, otac teba sveti, smiluje se reče. Neću više kleti, poslaću vam sina jedinorodnago, da vam spase duše i od lukavago. Nemojte se klanjati više idolima, u ljubavi budite svima zemljacima i svega slušajte kako vam on kaže, ne verujte više u bogove lažne. Hrastovino, brate Sejo, Hrastovino, vučim okom obljubljeno, za dodolom okićeno, Hrastovino.
Marija, evo idem s neba, Božje vesti nosim koje reći treba. Ko mi to govori? Nikoga ne vidim, samo jako svetlo i vrlo se čudim. Sretna budi djevo i blagodatnaja, Gospod je sa s tobom blagoslovenaja. San ili je java? Pitam se još jednom i neka se javi ako ima neko. Aranđel Gavrilo, zovem se i stoga prenašam ti s neba poruku od Boga. Nisar od Boga da mi dođe sada, ja zdravo se bojim i nesvest me hvata. Ne boj se, Marija, za ništa ne brini, u Boga si milost našla u visini. Evo zatrudnit ćeš i rodit ćeš sina, nadeni mu ime Isus, tvoj jedinac. On će biti veliki sin najvišega, stavit će ga Gospod na presto Davida, carovat će domu Jakovljevu vavijek i imat će silu nad ljudima zauvijek. Čuvaj Bože čedo i budi mu rada, jer carstvu njegovom neće biti kraja. Šta mi ti to zboriš? Da ću zatrudniti? Za muškoga ne znam kako može biti. Duh Sveti će doći i ući u tebe. Sila najvišega osjenit će te. Što će se roditi i bit će s neba sveto, Božji sin se zove na zemaljski presto. Aranđele mili, molim te spasi me. Šta će sa mnom biti kad se to doznade? Josip Berenik moj iz dama Davida neće mi verovati u Svjatoga Duha. Usramotit ću se u celom narodu, na jezik od ljudi po svom Nazaretu. Moj sjev zakon će svuda da se čuje, kamenjem ili mačem će da me ubije. Ne boj se, devojko, uzdaj se u Boga. Sve će biti tako kako mu je volja. Ne sumnjaj u njega što si malodušna, po naredbi sada budi mu poslušna. Sveta tajna vere kuda ti izađe? Kakvo ti je ovo nedostojno stanje? Pa neka mi bude po riječi tvojoj. Sluškinja Gospodnje, poslušat ću slovo. Spasit ću se barem smrću ako treba. I za višnjak sretna poći u nebesa. To su prave reči na te blagovesti. Veruj u spasenju i budi pri svesti. Verujem u duši. Ne strepim od jada. Znam da se Josip zahanđa da se hvata. Narod će nakleti kad spomenem duha jer se klanja drugim lažnim bogovima. Ne boj se, Marija. Hoćeš na dalek put. Za rodjenje u svet naćeš najbolji put. Ja ću se još danas Josip pojavi i sumnje ću iz njeg sasvim istamani. U malom gradiću koji je Vitleje, rodit će se Božje čedo na ovaj svet. Verujem ti sasvim, anđele presveti. Biće tako od sad, kako Bog naredi. Sakira, svud sam te tražio, nisam te našao pa sam se vratio. Pobegla sam eto od neprijatelja. Najveću sigurnost, zato sam u Boga. Ne boj se, golube, tu sam pokraj tebe. Spasit te makar žrtvao sebe. Bede se mili. Što ti hoću zborit, nećeš mi verovati, ali smiluj se, molim. Šta je, žena Božja? Šta mi reći hoćeš? Nemoj me razljuti dok sam dobre volje. Nemam ja već spasa. Mora tako biti. Smirit ću se valjda jednom u dubini. Slušaj me, moj Joso. Biću ti iskrena. Zatrudnela jesam od Svjatoga Duha. Šta mi veli, ženo? Od koga si trudna? Od Svjatoga Duha. Lažeš. Lažeš jer si bludna. Priznaj da si grešna. Ne greši i dušu. Nećeš moći izvesti svoju crnu sudbu. Veleniče mili, veruj mi šta velim. Božje su me reči zadržale tebi. Aranđel Gavrilo dono blagovesti. Celesno kaljenje nije u svesti, za muškoga ne znam i nisam ni znala. Čisto sam i djeva do trude sada. Ko ti je miljenik? Odmah izdaj ime, da ga smrvi smaču dvoboj sa svime. Tako ukajati lozu Jakovljevu, toliku sramotu u domu Davidovu. Govori mi, ženo, samo nemoj čutat, za tren okaži da sikirom razlubat. Radi si tvoj posao. Ne znaš šta govoriš. Ja ću da se svojoj sudbini pokorim. Skidaj burbu s prsta. Skidaj dukat. Maramu sa glave.
umreti, spremaj se. Sretna sam. Idem u nebesa tvoja. Večeras ću valjda anđelima pojat. Oprosti Bože što sam krvi žedan. Ubio bi ženu jer mi duša seva. Evo, uzmi Maro. 20 srebrenika. Idi u pustinju. Lutaj dok si živa. Blagosloven jesi što si se smilovao, srce ti je čisto, slušaj me ovako. Verenica tvoja prečista jeste, dete u utrobi stvorenje Božje. Kud sad ovaj glas i svetlo jajko? Ko govori iz dubine duše tako? Senka sam od Boga, aranđel Gavrilo, najviše me poslao, primate pod krilo. Aranđele mili, Maru moju žalim, iako je grešna, moram da je spasim. Ne čuješ šta velim, poslušaj me sada. Prečista je tvoja verenica Mara, Bog u nebesima tako je rešio da pošalje sina jedinorodnago na zemlji da spasi duše svih naroda, da se ne uništi svet kao Sodoma. Marija je djeva sretna med ženama da porodi sina Božjeg izabrana, a ti si izabran za njenoga muža, pružio je spasenje od gnjeva i puka, odnesi odmah na mesto sigurno. Zvezda će vas vodit, krenite se žurno. Praštaj mi, Maro, ako prostit možeš. Čuvat ću te kao u glavi oči svoje. Zvezda treperi nad gradom judejskome, zvona u dušama tako lepo zvona. Radost u srcima je neiskazana, među čobanima velika je slava. U jaslama leži jedno malo dete, na slamu se metlo tonulo rodjeće. Tako lepo gunđa kao da govori, u oči plavetne dve zvijezdi se nosi. Mati pored njega si upaju ga gleda, a očuh mu Josip milostivo šepa. A čobani poje što im stiže sreća, neki zaigraš okolo verda. Tiho anđeli na tamburama, da se Bog rodio, to svi znamo.
Čestitam vam Badnji dan. I mi tebi, šta nam nosiš? Nosim vam sreće, mira, zdravlja i napretka. Da Bog da ovoliko ovaca, jaganjaca, pilića i praslica u ovoj kući. Dobro večer. Dobar večer. Čestitam vam Badnji dan. I mi tebi, šta nam nosiš? Prvo i prvo ljubav među ljudima, nosim vam i korak zdravlja, na posljedku mir u duši. Živa bila, da Bog da. jer vas stiže Božja prevječna je slava, jer se sam Mesije tu kod vas rodio, na celome svetu sam Boži stvorio. Ono malo dete što na slami leži, carovat je svetom vo vjekovi vjeki. Zato vam je došao jer će pastir biti, a stado njegovo bit će svi narodi. Čobani ovaca nek se pesma ori, jer se kod vertepa mali Isus rodi. Hristos se rodi! Hristos se rodi! Hristos se rodi, domaćine. Vajstinu se rodi. Evo mene iz daljine, nepozvana, nepoznana, na vratima tvoga stana. Za zvezdom sam noćas pošao, dok vertepu nisam došao. Na koljena tu sam pao, sirotinski darak dao. Uz 3 cara, 3 mudraca, sa istoka dalekoga, i ja pastir od ovaca slavim Boga rođenoga. Da ste mi živi, zdravi, nek vam njiva rodom rodi, neka vam se stado plodi. Mir i ljubav srcu godi, a pretku vas sloga vodi. Hristos se rodi. Vajstinu se rodi. O, Josipe dragi, šta da sada radim? Na ulazu stoje nepoznati stranci. Puštaj unutra, da vidimo ko su. Zašto nam dođoše? Možda nešto nosu. Ja ću ih pustiti, malo ga da vide, a ću dobro pazit, ovda, iz blizine. Kazujte mi ko ste 3 čudna čoveka. Zašto nam dođoste tako izdaleka? Ruho vam je lepo, lice vam je mudro, bogatstvo se vidi na ljeni tuđoj. Zato kad vas pitam, pravo mi kažete zašto nam dođoste sa nama da slavite. 3 mudraca jesmo, 3 bogata kralja. 1, 2, 3. Pozdravi toljovstvo najvećeg vladara.
Vidjeli smo zvezdu koja noća svetli nad vertepom ovim divno zatreperi. Da li je rođen Isus u jaslama na slami? Odgovorite nam jer moramo znati. Hristos se rodi. Vajstinu se rodi. Hristos se rodi. Vajstinu rodi. Hristos se rodi. Na istinu se rodi. Hristos se rodi. Ja sam care Gaspar, narodi me znaju, kao cara umrlog u Perzijskom kraju. Sa istoka me je zvijezdica vodila, najveće mu caru što noćas roždisja. Da pred njime kleknem i zemljicu celivam i mladenca njega lijepo da darivam. A ja sam glavom zvezdar, care Valcazare, vladar strane one vavilonske stare. Jedna zvezda krasna, neviđena sjaja, odazva me iz mog lijepog zavičaja i dovede sada do tvojih oblasti, a kako i zašto pravo će se kasti. Pojavi se ove divne noći svete, sam Mesija kao porađeno dijete. Njega tražim kao da u Božnom strahu pred njim kleknem ovako na zemlji u prahu i po lijepom našim običaju starom svojem njega obdarujem darom. A ja jesam glava carstva arapskoga, od obale plave mora crvenoga. Da makog zapitaš od tora do dvora, na istoku cara ili od ovčara, svak bi znao mene, mudrog Meliora, bogozvana cara i slavnog zvezdara. Okolo ponoći na istočnom visu, sjajna zvezda tada meni se ukaza. I ja pođoh za njom preko dugih staza, koje mi obavce sa svojim zrakom, dok ne dođoh tude, laganim korakom, do svetinja carske, do Jerusalima, da razberem tamo gde se noći ove rodit će do malo koje nebo zove, da caruje nad carevima svima. Lijepe su vam reči, ovi mudraci dragi, šta se može kad su takvi običaji? U slamicu stavte detetu darove. Lijepa hvala vama. Hvala tebi, Bože. Ustani Josipe, opasnost dolazi, sa majkom Božjom i djetetom kreni, jer će se ispuniti reči prorokove, majke će plakati za svoje sinove. Idite u Misir i budite tamo, dok vam se ponovo ne pojavim bako, svu će malu decu Irodi stamanit, jer želi carčića nad sobom zataji. Ustani Josipe sa svojima podnji, stižu već džalati mališane klati. Pokajte se ljudi, jer se približilo, hvala našem Bogu carstve nebesko! Čujete glase, što vam iz pustinje Sveti Jovan viče, Ilija je s njime. Ruho mu je prosto od lake kamije, za užinu meda i skakavca jedan. Stoji u Jordanu i narod krštava, od greha svoje duše im razdvaja. Izlazaše k njemu sva judejska zemlja i Jerusalimljane, traže spas sa neba. Glas Gospoden na voda.
približilo. Hvala našem Bogu, carstve nebesko! Gospodi pomili! Ne govorite sada, deca, s mobrama. Ko se ne pokaje, neće imat spasa. Gospodi pomili! Od kamenja ovoga ko višnji oče, stvorit će potomstvo Abramu od volje. Gospodi pomili! Sikira istine kod korena stoji i sve što je lažno hoće da obori. Gospodi pomili! Svako loše drvo u ognju će gorit, a dobroga roda večno će da rodi. Gospodi pomili! Dođite da vas krstim vodom pokajanja, jer ko za mnom ide oganj će da stvara. Gljevu će sažeti na ognju vešnijem, a pčenicu spazit čardaku svojijem. Pokajte se, ljudi, jer se približilo. Hvala našem Bogu, carstve nebesko. O Jovane, ja sam farizej lagani. Molim te, reci mi kako ću se spasti. Ako dve aljine imaš u ormaru, podaj bratu novu, ti obuci staru. Meni da je staro, a drugome novu, nikoga pustiti neću ni u sobu. Pakuj se odatle, kako se ne stidiš, nećeš se moć spasti porode Aspidi. Učitelju pravi, šta ćemo učiniti da se duša naše može spasiti? Ti si mi carinik, kazat ću ti eto. Ne ištite više nek što je rečeno. Šta će meni ostati? Valjda samo plata. Kako ti to misliš? Koga ću pohara? Tornjaj se odatle, kako se ne stidiš. Nećeš se moć spasti porode Aspidi. A ja sam vojnik pošten. Hoću da se spasem, kada umrem dušu u nebo da dadem. Nemoj činit sile i nemoj pljačkati. Od svoje plate živi, pa ćeš se spasiti. To ti ja ne mogu jer su običaji silovati žene i sve opljačkati. Marš odatle sada, kako se ne stidiš. Nećeš se moć spasti porode Aspidi. Vodom od Jordana, sa svetijem duhom, voda da me spaja. Ja da tebe krstim, moj Mesijo sveti, nisam ti dostojan opake odvesti. Jovane, nemoj se sa mnom prepirati. Kako pismo piše, tako mora biti. Joj, smiluj se, Hriste, strašnu sudbu slutim. Znam već šta me čeka, kako da prećutim. Ljudi čista srca znaju proročiti. Obojica znamo da ćemo patiti. Joj, smiluj se, Hriste, ti me možeš spasti, ko Boga te molim u život ne vrati. Razumi, Jovane, tebi je suđeno da mučenik bude za Božje stado. Molim te, Isuse, spasi me od jada. Sudbina je moja pred očima sada. Napadao jesam Iroda zbog žene, brata njegovoga što je bludno uze. Irod će me zbog tog u tamnicu bacit. Sada mi se stvori šta će sa mnom radit. Devojka će igrat, po imenu Saloma, sa pokretom tela cara je Zanela. Irod će obećat da traži šta hoće, on će joj ispunit, tako se zakune. A Saloma tada
po savjetu majke, grabit će se samo Jovanove glave. Oj, Jovane, brate, ne boj se od smrti. U carstvu očevom naće život večni. Ako me ti krstiš, spašću se sudbine, neće onda biti ustekovanije. U carstvu očevom koji je najmanji, ko na ovoj zemlji od tebe je veći. Joj, smiluj se, Hriste, ja se bojim smrti i još ovaj narod mora bi da krsti. Jovane, nemoj se sa mnom prepirati. Kako pismo piše, tako mora biti. Neka bude.